Dobrodošli na Šoljicu domaće kafe, deo podcasta u kome govorimo o aktualnim političkim temama u Srbiji i regionu. Naši eksperti, Milan Krstić, Stevan Nedeljković i Dušan Milenković, će nastojati da približe i bace svetlo na dešavanja koje oblikuju političku dinamiku oko nas. Dobar dan, dobri ljudi, i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Domaća u produkciji Centra za društveni dijalog i regionalne inicijative, u kome se bavimo temama iz politike u Srbiji i u regionu. Naš fokus u nekoliko poslednjih epizoda podcasta bio je na kosovskom pitanju i nastavljamo i dalje sa fokusom na kosovsko pitanje i imamo veliko zadovoljstvo da nam je danas gošća u podcastu Sanja Sovrlić, novinarka televizije N1 sa zavidnim iskustvom novinarskog rada i na severu Kosova, i sa Sanjom ćemo danas razgovarati o medijima na Kosovu i njihovom izveštavanju o normalizaciji, odnosno o dijalogu Beograda i Prištine, i pokušat ćemo da uporedimo kako o tome govore srpski i albanski mediji na Kosovu, kao i kakav je, da li postoji neka razlika u tome kako ovom procesu izveštavaju mediji iz Beograda i srpski mediji sa Kosova. Pa da ne dužimo, ja sam Milan Krstić, da se predstavim i ja na samom početku, da krenemo odmah in medias res. Prvo, Sanja, dobrodošla. Veoma mi je drago da sad imam ja priliku tebe da ugostim za promenu, je li tako? Pošto je Sanja izvanredan novinar, pa smo nekoliko puta razgovarali na ovu temu, ali sad ću iskoristiti priliku da ja njoj postavljam komplikovana pitanja i da joj naplatim sve ono što je ona meni. Sva pitanja teška koje je ona meni postavljala. Dobrodošla. Hvala na pozivu. Da, nije jednostavno biti s ove strane, lakše je pitati, ali vidjet ćemo. Snaći ću se valjda. Jeste, samo što ja, za razliku od normalnih novinara i voditelja, ja ovako uzmem malo pa davim, ali trudit ću se da to skratim na minimum i da ne monopolizujem ovaj razgovor, i s tim u vezi da krenemo odmah od konkretnog pitanja. Sanja, ti si, kao što sam već rekao u najavi, radila dugo i na Kosovu, sada radiš u Beogradu. Kada uporediš svoje iskustvo praćenja pregovora Beograda i Prištine, tog si radila na Kosovu i sada kada radiš u Beogradu, u kolikoj meri se to razlikuje? Da li postoji različit stepen fokusa na određena pitanja i da li ti generalno iz svog ličnog iskustva možeš da kažeš da je to isti posao ili se razlikuje u zavisnosti od toga gde ga radiš? Pa ima razlika, zato što kada radite na lokalu, jednostavno više se bavite nekim detaljima i nekako pokušavate to da svedete na lokalni nivo, u smislu na koji način se to nešto odražava na građane, kako recimo ti sporazumi utiču na njihov život, da nekako stalno budete sa njima u neposrednom kontaktu i pokušavate da vidite šta se to kod njih promenilo. Ali ne samo to, vi ste u stvari ujedno i akter toga na čiji život se to odražava. I onda tu je prosto ključna razlika rada na lokalu, i mislim da to nije samo stvar novinara na Kosovu. Mislim da je to stvar inače lokalnih novinara koji su, da kažem, ta teškoća rada na lokalu odnosi se na to što sve one o kojima vi pišete zapravo srećete, jer se fokusirate više na neke lokalne teme, naravno i ono što su izjave političara, recimo konkretno iz Beograda, ali vi niste često u prilici njih da pitate, nego više neke lokalne aktere, i jednostavno fokusirani ste na to i te ljude o kojima pišete srećete. Naravno, kad je Kosovo u pitanju, tu je stvar dodatno kompleksna, jer je, jel tako, to je jedno važno i nacionalno pitanje za Srbiju, i onda vi sve to ujedno i živite i o tome pišete, i nekako imate možda je izraženija ta strast prema tome, jer vama to nije samo posao, mada naravno to je u novinarstvu inače, nije, novinarstvo stvarno jeste poziv i nije posao koji vi uradite i odete kući. To je naravno tako i u Beogradu, ali nekako mi se čini da je to na lokalu izraženije,
nekako imate tu strast da je to se tiče vas, tiče se vaše porodice i nekako mnogo više ulažete sebe u to. Ne znam, eto, tako bi mi se nekako čini. Kad je u pitanju ta razlika o temama o kojima izveštaju recimo mediji u Beogradu i mediji na Kosovu, da kažem, u Beogradu naravno fokus je više na najvišim zvaničnicima, na onome što se odnosi na te političke teme, recimo za Kosovo. Više nekako je fokus na tome, na statusu Kosova, hoće li priznati, neće li priznati, onda je fokus na tome na koji način to utiče na integracije Srbije u Evropsku uniju. Da kažem, nekako ima više tog fokusa, a manje tog lokalnog, što je i normalno, zato što se vi kao mediji koji je u Beogradu imate mnogo nekih tema i neku, da kažem, širu sliku morate da prikažete i ne možete za svaku temu da uđete baš u svaki detalj. I to je prosto donekle prirodno i normalno da ta razlika postoji. Hvala ti, Sanja, puno i na tome što si ukazala na neke šire perspektive koje ovo pitanje otvara, između ostalog, i na tu razliku između nacionalnih medija, odnosno onih koji deluju na nivou čitave države koji se nalaze u prestonicama i lokalnih. I sad mi kad govorimo, malo bih samo se zadržao na tome, iako se ne tiče striktno kosovskog pitanja, ali kad govorimo o slobodi medija u Srbiji, mi uglavnom se fokusiramo na medije sa nacionalnom frekvencijom, na najtiražnije novine i tako dalje. I s tim u vezi često se previde lokalni mediji i njihova važnost. A ti si sada jako dobro naglasila njihovu važnost. Pa mene zanima, kakav je tvoj utisak, da li ima slobode delovanja medija, slobode govora, slobode izveštavanja u srpskim sredinama na Kosovu? Ja sam razmišljala zapravo kako bi jednom rečenicom, pošto sam znala koja će tema biti našeg razgovora, i razmišljala sam da li postoji jedna rečenica kojom bi mogla da opiše rad srpskih medija na Kosovu. Ja mislim da srpski mediji na Kosovu rade nemoguće. Dakle, oni praktično rade nešto što zaista deluje nemoguće. Jako je teško uopšte doći do neke informacije. Dakle, vi ste često, naravno govorim o tome, o medijima, sad ajde da probam da napravim tu podelu. Dakle, na Kosovu postoji prvo ta podela na medije na albanskom jeziku, medije na srpskom jeziku. U okviru medija na srpskom jeziku postoje naravno različiti fokusi kod onih koji su na severu, kod onih koji su na jugu. Međutim, imamo tu razliku onih medija koji se finansiraju iz budžeta, recimo, Republike Srbije i oni koji uglavnom zavise od donatorskih sredstava i jednostavno apliciranja za fondova, jer marketing, s obzirom da ekonomija je slaba, tako reći nepostojeća, ne mogu da žive od marketinga. I to su jako teški uslovi, jer u tim redakcijama je jako malo ljudi. I vrlo često se dešavalo dok sam bila dole, ljudi kad kažu, a zašto niste uradili ovo, zašto niste uradili ono, nekako vam to bude tragikomično. Da li vi zaista mislite da 10 ljudi može da uradi sve to? Tako da uopšte nije jednostavno i mislim da zaista rade nemoguće, zato što te aktere o kojima pišu sreću, vladavina prava nije na zavidnom nivou, teško da se mogu osjećati zaštićenim. I vi kada ste recimo novinar u Beogradu, nekako će uvek to brže doći ako vam se nešto desi, odmah će se stvoriti neka kritična masa ljudi koja će stati u vašu zaštitu. Kao novinar na lokalu, vi jednostavno vrlo često neke stvari prosto prećutite, to tako prođe i jednostavno neće se na tom nivou stati u zaštitu novinara, zato što vrlo često i oni sami ne izveštavaju o pritiscima koje imaju. Dakle, jer je teško napraviti tu razliku, recimo dešava se da vam neko nešto prigovori, da tako kažem. Znači, prosto vam je toliko, poznajete sve te aktere, da neke pritiske jednostavno ignorišete. Ili ih ne identifikujete kao pritisak i ne obraćate se ljudima dok ne dođe do neke ozbiljnije stvari, pucnjava na redakciju kao što se desilo našim kolegama ili neko prozivanje srpskih medija na Kosovu, kao što je to bio slučaj da je predsednik jednom iz Kine prozivao medije na srpskom jeziku na Kosovu, pa je onda se tu jednostavno u Beogradu reagovalo, jer nekako mora u Beogradu da se reaguje da bi se
i ti lokalni novinari zaštitili, jer nema mehanizama koji prosto to na lokalu ide mnogo teže. A samo još jedno podpitanje, evo imajući u vidu da je Živojin Rakočević, koji je bio dugo urednik radio Kim, posle RTV Kim sada, da je on postao predsjednik Udruženja novinara Srbije, da li će to možda moći malo da olakša tu situaciju i da skrene fokus na značaj lokalnih medija? Koliko znamo, on je u svom ekspozeu i rekao da će se upravo na to usmeriti, naročito na rad lokalnih medija u srpskim sredinama. Ti si radila na severu Kosova, na centralnom Kosovu je verovatno jednako izazovno raditi gde je radio Kim u Čaglavici, ali generalno, da li misliš da će to imati pozitivan uticaj? On je to rekao u svom izlaganju i ja negde i verujem da će zaista imati taj fokus, jer važnost lokalnih medija se odnosi, je važna i za medije u Beogradu i važna zato što te informacije vrlo često, odnosno da vi nemate te redakcije i te novinare na lokalu, mislim, kako biste u Beogradu saznali šta se dešava na Kosovu. To su sve, svaki lokalni novinar je zapravo dopisnik Beograda. I prosto jako je važno da ti novinari budu zaštićeni i da se o njima prosto brine, da se na kraju krajeva stvaraju nove generacije, tako da naravno da su važni. E sad, što se tiče Živojina Rakočevića, on je konkretno na centralnom Kosovu poznat kao neko ko je, da kažem, iznedrio generacije novinara iz upravo tog RTV Kima, tako da verujem da će nekako je njemu ono najveću podršku zapravo imao od tih novinara sa centralnog Kosova, tako da ja verujem da on zaista hoće imati taj fokus, posebno što on i ne živi u Beogradu, nego živi u Gračanici. Tako da možda ne samo novinare sa Kosova, jer je on u tom svom izlaganju govorio i o novinarima iz drugih, dakle, delova, ne samo sa Kosova, nego je baš ukazivao na te različite lokale, ajde da tako uslovno rečeno kažem. Ali naravno vidjet ćemo, on je tek na početku svog mandata, tako da ćemo vidjeti na koji način će on se time baviti. Koji su neki od ključnih medija u srpskim sredinama na Kosovu na koje bi skrenula pažnju i u stvari koji su oni koji su ključni po, kako bih rekao, svom uticaju na srpsku zajednicu, koje bi ti preporučila recimo našim slušalcima koji ne žive na Kosovu i ne prate lokalne medije, ali žele da se informišu malo detaljnije imajući u vidu sve ovo što si do sada rekla, da mediji lokalni na srpskom jeziku na Kosovu ipak detaljnije prate neke teme nego što to rade beogradski mediji, a da ne govorim o tome, ovim tabloidnim beogradskim medijima o kojima ćemo pričati nešto malo kasnije. Sad govorimo još uvek o paraleli između ovih ozbiljnih beogradskih medija i srpskih medija na Kosovu lokalnih. Dakle, koje bi preporučili? Pa svakako najaktivniji su, da tako kažem, u objavljivanju informacija portal Kosev iz Kosovske Mitrovice, onda Radio Kim, odnosno RTV Kim iz Čaglavice. Oni su u jednom periodu čak ono praktično agencijski prenosili. Recimo, moj kolega Jalbojni Mirničić, koji je, to je medija centar zapravo Čaglavice, on je dopisnik Glasa Amerike, ali dosta zanimljive priče donosi iz sa centralnog Kosova i čuju se, jel, do Vašingtona. Tako da imamo, recimo, Kontakt Plus u Mitrovici, koji se prilično bavi, dosta je, da kažem, oni se profilišu kao lokalni radio, imaju i svoj portal. I znam, zato što sve te ljude naravno poznajem, pa znam da im jako smeta što su primorani da se bavi stvarima koje nisu lokalne. Ali eto, oni se time bave. Zatim radiotelevizija Mir, koji oni se, da kažem, donose neke zanimljive priče o nekim ruralnim sredinama, to je interesantno. Zatim imamo taj portal Crno-beli svet, koji sam ja zapravo pokrenula, ali ostale su moje koleginice tamo da rade, koje se ne bave dnevnom informativom, ali više rade neke analitičke priče gde možete da neki kontekst vidite. Recimo, juče su objavili tekstove o imovini političara Srpske liste, iskoristeći bazu podataka Kosovske agencije, tako da onu imovinu koju su prijavili, dakle, poslanici i gradonačelnici.
Tako da ne znam, ovo je vrlo sad nezahvalno ovo što si me pitao, zato što se bojim da nekog ne zaboravim i ono, ako budem zaboravila... Napominjem da je ovo samo, apsolutno, ovo je nenajavljeno pitanje što se kaže, jer ovde mi spontano razgovaramo, tako da je normalno da i ako se ne setiš u datom trenutku svih, ovo je samo mali digest presek, a sigurno ima još mnogo slobodnih i kvalitetnih medija na Kosovu i neće se ljutiti one koje nismo pomenuli. Mislim da sam pomenula, ali okej, okay, možda. Okej. Okay. E sad, što se tiče konkretno izveštavanja za srpsku zajednicu na Kosovu, koliko je bitan rad, odnosno da li je Radio Televizija Kosova 2 program na srpskom jeziku zaista neka vrsta javnog servisa za Srbe na Kosovu? Pa oni se zapravo na severu Kosova ne vide, zato što zbog to prosto nije uređena ta oblast, tako da se ne vide na severu Kosova, samo na centralnom Kosovu, to je, ja mislim, u kablu i nisam sigurna kolika je ta pokrivenost, ali definitivno na severu Kosova se ne vide. Tako da mislim da bi oni, s obzirom na kapacitete koje imaju, mogli više da urade, jer recimo sve ove redakcije koje sam ja pomenula su redakcije od, nećete verovati, maksimum 5-6 ljudi. Mm-hmm. Znači, ni u jednoj od tih redakcija, ja ne znam da li postoji 10 ili više od 10 ljudi, ajde da mi oproste da ne pogrešim, ali zaista mali broj ljudi koji radi mnogo, dok s druge strane oni ipak imaju resurse da mogu, da bi mogli da daju više. E sad, to je specifična, vrlo specifična okolnost je da oni se finansiraju iz budžeta Kosova, a s druge strane tu jel rade novinari na srpskom jeziku, koji su, dosta, veliki broj njih potekao baš iz nekih od ovih redakcija koje sam ja spomenula. I tako da mislim da i oni su negde... ne mogu, nije mi jednostavno da definišem diskurs koji oni prate. S jedne strane je to nešto donekle diskurs neki koji dolazi iz Beograda zbog načina na koji se, da kažem, bira direktor RTK 2, a s druge strane imaju budžetska sredstva iz kosovskog budžeta. Tako da nekako se, mislim, više rezervisano drže nekih prenošenja, izjava, nešto... Između dve vatre su na neki način. Ajde da tako kažem, ali definitivno bi mogli više. Mm-hmm. Dosta nekih novinara srpskih sa Kosova je imalo kritike na račun osnivanja tog kanala zbog toga što je Ahtisarijevim planom predviđeno osnivanje jednog nezavisnog kanala na srpskom jeziku, pa se kritika prema njima odnosi na to da to nije ono što su, jel, srpski mediji tražili, to nije nezavisni kanal. Tako da postoji tu neka polemika koja je prilično onako, da kažem, kompleksna, u koju sad nemamo vremena ni da ulazimo, tako da oni jesu, ajde da kažem, na meti kritika zbog toga. Naravno, ne novinari, nego, da kažem, to neko rukovodstvo i to na koji način je uopšte došlo do osnivanja tog kanala i pitanje, ostalo je nekako upitno da li je on ostvario, dosta novinara ih kritikuje u smislu da nije ostvario ono što bi trebalo da bude kanal, odnosno nezavisni kanal na srpskom jeziku. E sad, kad govorimo o diskursu koji provejava i ovoj jako zanimljivoj analizi te situacije između dve vatre koju si nam rekla, malo da uporedimo koje su to dve vatre u Beogradu. Vidimo da u tabloidnim medijima, naročito štampanim, preovladava jedan vrlo oštar diskurs prema dijalogu Beograda i Prištine. Uvek se situacija nekako plasira kao da je na ivici rata ili na ivici sukoba i da se čak ni ne prenose doslovno izjave državnih zvaničnika. Dakle, čak i kad predsednik priča da je za kompromis, u tabloidnim medijima, koji su vrlo bliski njegovoj stranci, će pisati kako je on beskompromisan, na primer. Dakle, potpuno drugačiji neki prenosni efekat se šalje. Kada uporedimo te medije u Beogradu i tu jednu vatru i kada uporedimo sa ovom drugom prištinskom vatrom, uslovno rečeno, odnosno medijima u Prištini, da li postoji neka razlika? Da li oni izveštavaju jednako, kako bih rekao, oštrom retorikom o dijalogu Beograda i Prištine i generalnom procesu normalizacije i odnosima Beograda i Prištine?
Pa kad je u pitanju taj deo, jel, toj beogradskoj vatri, odnosno medijima u Beogradu, ja mislim da je zaista najbolje to objasnilo ono vaše istraživanje u kojem govorite o porukama koje predsednik upućuje i o rešenju za Kosovo i kako se to shvata i među građanima i kako to mediji prenose. Mislim da je tu to prilično interesantna analiza koja je objasnila zapravo taj koji diskurs donekle. Iako vam to nije bio fokus, ali je nekako u jednom delu, čini mi se da prilično objašnjava koji je diskurs tih medija. Mislim, to mi je jako žao što ljudi, što ti mediji, ja razumem da je verovatno njima cilj da prosto to na neki način nešto skandalizuju, da stvaraju, da imaju što više klikova, da stvaraju tu atmosferu gotovo predratnu, ali to stvarno šteti pre svega Srbima na Kosovu. Da. To šteti Srbima na Kosovu zato što ja ću evo samo kroz jedan primer, možda je dobro da kroz primere govorimo. Jednom sam bila u Južnoj Mitrovici, smo bili na nekom okruglom stolu ili tako nešto i mi smo u tabloidima počeli da čitamo kako je neki haos na mostu u Kosovskoj Mitrovici, kako je, a to je možda recimo na kilometar od nas. I mi smo, nas nekoliko prijatelja koji smo bili tu, nas je uhvatila panika, nismo mogli da izdržimo, morali smo da odemo tamo, da budemo tu, znači sve je izgledalo kao da će biti neki, kao ratno stanje. Da, da. Mi smo otišli tamo, jednostavno kod mosta videli 10 nekih ljudi koji ne znaju zašto su tu uopšte došli i to ne da nije bilo ni približno, to prosto nemam reći da vam opišem koliko to nije uopšte ličilo na ono što smo mi u tabloidima mogli da vidimo, a to donekle može da stvara probleme Srbima na Kosovu. Kada su u pitanju mediji u Prištini, tu je sad interesantno da ne postoji, mi ovdje ipak imamo tu jasnu razliku šta je tabloid i šta je, i ako iole imate te, ajde da kažem, medijske pismenosti ili znate da pratite medije, vama je to, ili čak ne morate da znate, ali prosto imate osnovno neko razumevanje, jasno. Jel? Vama je jasno šta je tabloid, šta je nešto pristojno, šta je, međutim, u Prištini je teško napraviti tu razliku jer nekako mnogi mediji skliznu u nešto tabloidno. Uh-huh. Koji, kao čini vam se da je kredibilan izvor, vi pratite, ja nažalost ne znam albanski, ali na Google Translate, jel tako, pratimo medije na albanskom jeziku, i onda vi prosto se iznenadite, neko se nametne kao medij koji istražuje nešto, koji donosi neke velike priče, i odjednom vi vidite tekst koji je u nivou, recimo, Informera ili tako nešto. Vrlo često javni servis Kosova, RTK, na albanskom, jel tako, ima, oni baš često imaju te ispade. Ja iskreno ne bi znala neki tačan podatak. Bilo je nekih više slučajeva i mi smo tada, dok sam još dole bila na Kosovu, radili, ali posebno je radila moja koleginica i drugarica Milica Radovanović, koja je počela sad već da piše sve njihove, sve njihove gafove. I to je zaista problematično. Ali kao da se ne osvrćem na primere, ali zaista je bilo gde su oni vrlo negativne tekstove imali o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, gde su pozivali neke ljude nazivajući ih analitičarima za bezbednost, a ljudi koji uopšte, kad vi malo počnete da kopate u njima i istražujete, shvatite da su, ne znam, na nivou radili kao obezbeđenje. U nekom, razumete? Da, obezbeđenje, klasično. Da, prosto zaista nekako, mislim, smešno je, ali i tužno, tako da ima dosta tih problematičnih stvari kod medija na albanskom jeziku i nekako mi se čini da neka atmosfera u Prištini je prilično razočaravajuća, posebno od kad su na vlasti novo rukovodstvo Vjosa Osmani i Albin Kurti, nekako zaista podgrevaju tu atmosferu i to možemo da vidimo i po ovim poslednjim incidentima, a sve to
na neki način mislim utiče na, na uopšte odnose naravno i Srba i Albanaca i na dijalog i na sve ono što o čemu pričam. Kad smo kod odnosa Srba i Albanaca, sa, da, se, da se malo fokusiramo na, na, na saradnju u tom medijskom prostoru, da li je u, u periodu dok si bila angažovana na, na Kosovu kao novinarka, da li ste imali intenzivnu saradnju ili bilo kakvu saradnju sa albanskim medijima? Bilo je te saradnje i ima je i dalje, ali da kažem ona je onako, da kažem minimalna i najčešće se dešavala kroz neke projektne aktivnosti, kroz, eto da kažem, na taj način. I ja sam često sa, sa kolegama Albancima kad smo pričali, kad ne razumiju prepreke, jednostavno tu postoji neke, nije stvar neke netrpeljivosti ili toga, nego postoje neke vrlo praktične stvari koje, recimo, ako meni treba neki materijal iz Prištine, meni je jednostavnije da ja to tražim od mojih kolega iz Čaglavice i Gračanice, jer će mi oni poslati na srpskom jeziku, jer ja nemam mogućnost da mi neko to prevede. I onda, eto, na primjer, to je neka praktična stvar. S druge strane, godine podeljenosti su dale, uzele svoj danak, onda vi, zajednice koje žive, sve se to, ono što je društveno, odražava i na sve druge stvari, i na medije. Naravno da su mediji prvaci u toj saradnji, da tako kažem, koji ipak, jel, zbog prirode posla treba da vide i jednu stranu i drugu stranu, to stoji, ali opet s druge strane, dosta je to, ne mogu da kažem da je ta saradnja intenzivna, ona postoji, ali nije intenzivna. Ja sam recimo sarađivala kao freelance novinarka, ja sam radila sa Birnom iz Prištine, radili smo neke debate, sve to, ali nekako jeste to malo kompleksnije, da tako kažem, ajde. Jeste malo kompleksnije jer tu naiđete nekad na neke praktične stvari, naiđemo i mi prilično na nerazumevanje. Recimo mi smo bili dok sam bila dole, pa tako na nekim skupovima gde se sretnemo mi novinari srpski i albanski, mnogo nekih priča se završavalo time, ali zašto ste vi članovi srpskog udruženja novinara, a niste kosovskog? Onda, mislim, tako bilo je nekih čak i razmirica, bilo je, ali na kraju krajeva ja mislim da je to i dobro, jer kad toliko godina postoji neka podeljenost, ja mislim da je dobro, pa čak i koliko god bila žustra rasprava, bitno je da se razgovara. I nije dobro stavljati po tepih neke stvari, koliko god mi imali različite perspektive, različite percepcije, nekako to je kao ono kad sa prijateljem prećutiš mu jednom, prećutiš mu drugi put, prećutiš mu treći put i onda to stvori frustraciju i taj odnos se prilično pokvari. Tako da ja sam uvijek za to da o stvarima o kojima se ne slažemo treba da razgovaramo. Apsolutno, i evo, odličan šlagvort za, za sam kraj si mi dala, za jedno posljednje pitanje koje se ne bavi medijima, ali bavi se razgovorima, odnosno obnovljenim razgovorima, to je s pregovorima Beograda i Prištine. Imajući u vidu da je tvoj fokus u istraživanju između ostalog i na ovoj temi i da imaš izuzetno znanje o tome, radila si skoro intervjue između ostalog i sa Miroslavom Lajčakom i sa drugim važnim akterima, da li ti deluje da ovaj dijalog može u nekom skorijem periodu da dovede do normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, odnosno do postizanja nekakvog dogovora? Samo za kraj, eto, tvoj utisak, kako je trenutno stav? Da li će dovesti do normalizacije ili do nenormalizacije? Ja nisam optimista da će doći do nekakvog dogovora, ali ono što je važno možda za vaše slušalce, što ti svakako znaš, ali možda neki ne znaju, kada govorimo o tom dijalogu, mnogo toga se promenilo nakon Briselskog sporazuma 2013. godine, ali kada ljudi govore o nekom konačnom rešenju, često to najčešće podrazumeva status. I razrešavanje odnosa u tom, da kažem, u tom smislu. Ali mislim da se dosta toga promenilo na terenu. Međutim, ne očekujem sigurno u narednih godinu dana da će doći do nekog novog dogovora, jel? I mislim da će biti tu nekih šumova u komunikaciji. Imamo novog pregovarača iz Prištine koji čini se tek uči taj proces, koji je ipak na neki način trasiran. Neće Evropska unija
samo odustati od nekog procesa i reći je sad imamo novi dijalog zato što Albin Kurti traži taj novi dijalog. Ja mislim da se to neće desiti, ali i moguće je da ćemo imati neke šumove u komunikaciji. Za sada eto, tu stoji negde odgovornost na volji prištinske strane zbog tih promjena vlasti, zbog čvrstog stava Albina Kurtija, ali nikada ja ne bih isključila mogućnost da Albin Kurti ne bude isti Albin Kurti od onog 14. februara, jer smo neke promjene imali prilike da vidimo i 2012. i 2013. u Beogradu, tako da ništa ne bih isključila. Sanja, mnogo ti hvala, stvarno je bilo izuzetno zadovoljstvo razgovarati sa tobom i mogli bismo da pričamo još mnogo vremena na ove teme i mogu da ti kažem da je jednako zadovoljstvo i kada razgovaram sa tobom, kada si ti host i kada sam ja host, a ti gost. Tako da stvarno ti hvala od srca što si odvojila vreme i što si uputila neke sjajne poruke i analize koje će naši slušalci imati priliku da čuju. Još jednom hvala na svemu, a mi se uskoro čujemo u još jednom izdanju domaće. Na ovu vrućinu će verovatno biti potrebno da ta domaća kafa bude praćena i nekom hladnom kiselom vodom. Ostanite mi dobro, a ako ste na odmorima, lepo se provedite i pratite nas, možete nas slušati na plaži preko različitih aplikacija gde su naši podcasti dostupni. Prijatno! Hvala vam što ste bili sa nama na šoljici domaće kafe. Ne zaboravite da nas pratite na društvenim mrežama i na sajtu cddri.rs. Naši podcasti su dostupni na svim podcast platformama i na YouTube-u. Podržite nas tako što ćete podeliti ovaj sadržaj sa vašim prijateljima.